Kao što znate, u toku avgusta za vas organizujemo naš politički i zdravstveni kutak, jedno svojevrsno savjetovalište, besplatno savjetovalište za sve vas koji ste zainteresovani da promenite nešto kod sebe, da naučite nešto novo i da unapredite svoj zdravstveni status. Njoj obratiti za sva neka dodatna pitanja vezana za kampanju Produži život koja podržava sam proces transplantacije organa. Na štandu Dom kafe se nalaze topli napici, oni su uvek tu za nas, da evo 2 u 1, 3 u 1, 4 u 1, sve one veske navikli na sve one njihove topli napici koje nam tokom celog avgusta ovde besplatno služe. Zahvalila bih se svima, svim prijateljima koji su ovde sa nama i koji podržavaju i koji su jasno su programe. Da vam predstavim naše današnje predavače. Sa nama je Nataša Todorović. Nataša Todorović nam dolazi iz Crvenog krsta Srbije i Crveni krst Srbije će vam predstaviti neke svoje aktivnosti vezane za Međunarodni dan starih. Sa nama je takođe i svojim primarijom doktor Zora Nikolić. Zora Nikolić nam dolazi iz Zavoda za zaštitu zdravlja radnika železnice, on je epidemiolog sa nama. Sa nama je i jedno poznato lice i prijatelj ili politički novinar zdravlja i festivala zdravlja. To je doktorka Natalija Duško-Petrić, ona je anestezijolog, bavac medike i govorit će vam o hirudoterapiji. Sa nama je i naš takođe specijalni gost, ako mogu da kažem, jedno osnovno zadovoljstvo, profesor dr. Dejan Raković, s elektrotehničkog fakulteta i Ivana Atanacković i Jasmina Bojović nam stižu iz Republičkog zavoda za zdravstveno osiguranje, to su ove dve mlade dame, i one će vam govoriti o dobrovoljnom zdravstvenom osiguranju. Branko Čičić nas stiže iz fonda Organska Srbija i on je stručnjak iz oblast Ajurvede, jednu vrstu alternativne medicine, indijska alternativna medicina. Takođe sa nama je Jasmina Velimirović, ona je fizioterapeut i stručnjak za Bowen terapiju, za bavljenje alternativnom metodom koja se zove Reiki. Tako da će vam Mirjana Mićović takođe o tome govoriti i kao što smo već najavili, očekujemo profesora doktora Zorana Blagojevića. A evo da nam se odmah na početku, pošto vi vidite ovde jedan novi štandić koji niste videli prethodno. I molim bih pokušao da im objasnim da mi moramo da budemo njihov servis i da nažalost mnogo toga moje da zavisi od samih direktora i njihovih sposobnosti da radi i da organizuju posao. Evo nekoliko reći o Reikiju, već ova tribina malo dužo. Thank you.